Kineski sajtovi su jednostavno puni raznih zanimljivih i pre svega jeftinih sitnica na koje posle nekog vremena jednostavno zaboravimo. A najbolje o tome govori činjenica da meni ova konzola u fioci stoji skoro godinu dana. Možda je glavni razlog za to što imam i bolje konzole koje opet ne stižem da igram, ali svakako nije jedini razlog. Jedan od razloga je i taj što ova konzola upravo igra na nostalgijsku kartu, a ne možete stalno biti nostalgični. Kada pogledamo konzolu možemo primetiti da jako liči na neku malo deblju varijantu Game Boy Pocketa, kao što svi znamo Game Boy je obeležio detinjstva miliona dece na planeti. Doduše na njoj nećete moći da igrate igre za Game Boy, već dolazi sa preinstaliranim igrama za NES. Čak i sa nekim koje zapravo nikad nisu postojali. Ono što se meni najviše sviđa kod ove konzole je to što umesto izmenjivih baterija ima punjivu bateriju, i to onu koju smo nekada mogli da vidimo na starijim Nokia telefonima. To znači da nema konstantne kupovine i menjanja baterija kao što je bio slučaj sa pravim Game Boyem, već jednostavno ako vam se desi da van kuće ispraznite bateriju, izvadite powerbank, utaknete konzolu i vrlo brzo je napunite. Što se tiče kvaliteta izrade i ekrana na ovoj konzoli, mogu da kažem da su za $15 koliko ona košta sasvim korektni. Pogotovo što je iskustvo u igranju jako lepo, jer igre rade gotovo bez ikakvih grešaka. Mislim da mi je glavna zamerka ovoj konzoli to što su dugmići nešto krući, ali opet ne može se nešto preterano očekivati za ovu cenu. Konzola ipak nije namenjena za sate i sate nekog ozbiljnog gaminga, već da probudi nostalgiju u vama, a to radi odlično. Jednostavno je uzmete u ruke i odigrate nekoliko partija vaših omiljenih igrica iz detinjstva. I posle gaming sesije koja možda nije duža čak ni od sat vremena, konzolu odložite do sledećeg puta kada se setite da biste možda mogli da se podsjetite kakva je igrica bila Super Mario. Sada ću vam izlistati svih 168 igara koje dobijate uz ovu konzolu, ali imajte u vidu da nisu sve ove igre jedne od najboljih igara za NES, kao i da ima priličan broj duplikata koji su samo blago modifikovana originalna verzija igre. Ovo listanje će trajati oko nekih pola minuta, tako da za to vreme nema potrebe da radim naraciju. Za kraj mogu da kažem da je ova konzola odličan, ali i jeftin način da se prisetite igara iz vašeg detinjstva, kao i da ubijete vreme u prevozu ili gde god drugde da se zadesite. Od mene takođe ima i preporuku kao zanimljiv, a opet relativno jeftin poklon. To bi bilo sve što se tiče ovog videoklipa. Ako vam se svideo, ostavite like, pretplatite se na kanal i pogledajte druge videoklipove na mom kanalu.